ne počiste, nego neko treba u to da ugazi. Dešava se često. Živim u ulici koja ide ka Kalemegdani. Dobro. To je puno, ali šta da se radi? Da. Meni se to non stop dešava. Ko šta radi, ja gazim u kaku. Je s vama desilo nekad? Jeste. A je se desilo nekad, drugo jedno pitanje, da ker ugazi u moju kaku? Pa sve zavisi gde se obavlja nužda. Pa i zato što ja moju kaku izbacujem na mestu. Onda se vjerojatno nije desilo. Ne kakim po Strahinća bana tamo. Uostalom, evo jedne lepe pesme o tome. Ovo nije beogradski glas, ovo je naš glas. Hodao sam prema gradu 2,5 na sat, ulicom Strahinjić bana ja pružio korak, a na putu je bilo pseći govanca, kuće sere po kolovozu. U jedno govance mi je uvala noga na vrućem asfaltu. Koliko bre govana ima u centru Beograda, vlasnici kućića treba da počiste. Jer ako imaš kera, skupi mu govno za đubravnik i metlu. Inače kaka će da ostane večno na vrućem asfaltu. Inače kaka će da ostane večno na vrućem asfaltu. Pseća kaka, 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 kaka. Inače kaka će da ostane večno na vrućem asfaltu. Pseća kaka, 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 kaka. Pseća kaka, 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 kaka. Pseća kaka, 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 pseća kaka, kaka.